Uvek rado viđena gošća na našoj televiziji jeste i Slađa Allegro. Bolje vas našla, hvala vam. Pa dobro, lepo je kad, kad znate da ste negde dobrodošli. U stvari, ja sam uglavnom svuda dobrodošla. Iza kulisa imali smo priliku da vidimo i sitne razmirice između Slađe i njenog dugogodišnjeg saradnika i prijatelja Šarana Nikolića, ali kako pevačica kaže, sve je to u sklopu posla. Pa bravo, da, hoće da me požuri, ne možemo da požurimo, čekala nas je jedna vaša koleginica za intervju, moramo da završimo sve i da sve bude kako treba. Ovde su večeras sve onako naši baš prijatelji, ne samo kolege, nego prijatelji, tako da znam da sigurno nigde niko neće žuriti i da imamo vremena. Jel tako, inače, Šaranu narađuješ i privatno, pitaš se za sve ili si... Ne, naravno, ne za sve, ali što se tiče posla i toga, da, umemo tako mi kao da se našalimo, pošto oni mene zovu gazdarica. Da li gazdarica stigla, će nas gazdarica grditi i ostalo, ali to je samo šala, naravno. Nedavno je objavljen projekat pod nazivom Muzika iz starog filma, na kome su se našle stare Slađine pesme, ali ovoga puta malo drugačijeg zvuka. Došli smo na ideju pre nekog vremena da se prvenstveno vidimo, malo družimo i da sviramo, zato što se nismo videli dugo i želja nam je bila da nekako te neke naše stare pesme otpevamo na neki drugačiji način i odsviramo. Taj neki prizvuk koji mi privatno volimo i koji mislim da nam nekako leži. Našli smo se Kragujevac, jedan divan studio od našeg prijatelja Dače, znaju svi muzičari o kome se radi, jedno predivno posle podne, da ne misle da ih lažemo, čak ima taj neki video koji smo mi snimili, koji smo pustili na YouTube, zove se Iza scene, gde se vidi da smo zaista sve radili tu, one što se kaže jedan na jedan, naravno kao i obično puno šale i komike kod nas. Kad radite nešto iz srca i kada to zaista jako volite, ja sam sigurna da publika to čuje, ovog puta je zaista čula, jer mislim da je ovo, uvek imate i dobre i loše komentare i neko vas voli, neko ne voli, nekome ste lepi, nekome manje lepi i ostalo. Ovog puta je stvarno bilo pregršt pozitivnih komentara i baš onako dobrih kritika i od strane kolega i ljudi koje poznajemo privatno, a i naravno od ljudi koji nas prate verovatno i prate naš rad. Uprkos krizi koja vlada estradom, Slađa je sa svojim timom uspela ono što malo kome polazi za rukom. Tako da mi je jako drago da smo uradili nešto što je jako lepo, da je u ovo vreme koje i nije baš tako lepo svima prija i da već svi slušaju, puno se delilo, kako mi kažemo, šerovalo i ostalo. Jako mi je drago stvarno da su ljudi prepoznali tu neku našu energiju. Jedna naša prijateljica je rekla, znate kako ste zvučali kao neka deca koja su došla i vole se i došli su da se igraju. Zaista je tako i bilo, eto, bukvalno tako. Kod nas je došla pravo sa Zlatibora, pa je usledilo jedno logično pitanje. Kako se provela sa suprugom i ćerkicom na zimovanju? Pa bili smo par dana na Zlatiboru, što ja kažem na odmoru, ne znam samo od čega se odmaram, ali nema veze. Pa pošto ovde snega nema, a Mila je dobila sanke od svog strica još kad se rodila i misleći da će nekada taj sneg doći u Obrenovac, ali ga slabo nešto ima. I onda smo tražili neku planinu koja nam nije daleko, a da možemo da odemo, da se ona malo igra i da se sanka i bilo nam je lepo onako opušteno. Slađa nam je priznala i da se Mila veoma obradovala snegu, kao i da je jednostavno dete koje ne zahteva mnogo. Ona na sve super reaguje. Nekako je, ja u šali kažem, svetski čovek. Nešto, nju je sve je u redu. Ništa je ne smeta. Dopada mi se negde, nekad me to malo i uplaši, ali dopada mi se što nema nikakvu barijeru u komunikaciji. Imali ste prilike i ovde da je sretnete. Da, i nju je to sve u redu. Ako je mama tu i tata, super. Ako nisu, opet super. Ako se vi igrate s njom, super. Ako se ne igrate, može ona i sama. Tako da ništa joj ne predstavlja problem i onda je sa njom stvarno lako i otići bilo gde i nije nikakav problem. Nezaobilazna tema kada su deca u pitanju jesu i društvene mreže, a pevačica ima jasan stav kada je reč o tome. To je neka moda u zadnjih nekoliko godina da nekako... Ali opet kažem, kad vas neka nevolja stigne, kao što je trenutno loša situacija,
onda u svakoj porodici naiđe i nervoza, besparica, problemi između supružnika, deca svašta nešto trpe i onda možda majke i očevi nekada da bi dali nekog sebi oduška ili da možda deca ne gledaju njihovu nervozu, lakše im je možda da im, kao što mi kažemo, nekad uvale taj neki tablet ili laptop ili šta već. Mislim da današnja deca previše vremena provode pored televizora, pored tableta i kompjutera i ostalo. Ima tu svašta nešto lepo da se nauči, ako ga pravilno koristite kako treba. Ali isto tako, što je moj suprug rekao, jednim pogrešnim klikom dolazite do nekih zastrašujućih stvari, nekih stvari koje možda čitate. Mislim da svaki roditelj, ako već dozvoljava to detetu, mora da ima neku kontrolu. Ako dete ima Instagram profil, mora da ima šifru za taj profil. Što se mene lično tiče. I mislim da sam u pravu. Takođe, priznala nam je i da je s početkom pandemije i vanrednog stanja promenila neke stvari iz korena. Kada je krenula korona i kada je krenuo policijski čas i kada smo bili zatvoreni u kući, najlakše je bilo da nekako svi zajedno sednemo uz televiziju i da se tu ne pomeramo 24 sata dnevno. Onda smo Zoran i ja odlučili, to naši iz našeg okruženja ljudi znaju, da ne palimo uopšte televizor 7 dana. Nismo uopšte upalili TV, naravno noću kada ona legne da spava, mi odgledamo neku seriju ili film. Mislila sam će biti teško, ali nije bilo teško. Našli smo onaj radio Eskicija, mislim, preko TV-a, pustimo je pesmice da sluša, ne samo da gleda. Ona i tu već pravi neki svoj film, igra. Stalno ona nešto, kod nje je gluma od ujutru, od kad se probudi dok ne legne, stalno nešto glumi, stalno nešto peva, nešto diriguje. I uspeli smo u tome zato što smo shvatili da smo zatvoreni smo previše, napravit ćemo možda neki problem ili propust i onda se trudimo da nalazimo stalno neke zanimacije. Moj Zoran insistira da dva puta dnevno dete ide napolje, što mislim da je skroz u redu, na pola sata, na pola sata. Treba se nekako izboriti, mislim da ako imate želju i ako, naravno da svaki roditelj nekada negde pogreši, neki, i većina nesvesno, ali oni koji znaju, koji imaju decu, znaju da je to stvarno jedna, nije to obaveza, ali je ozbiljan zadatak da ja mislim da dete izvede. Sad neko ko me sluša, ko ima stariju decu, kaže još to valu peta, ili što se pravi pametna, ali ne. Ali ima je teško. Jeste, kako ne, jeste, da. Apsolutno, da, ali svakako što više vremena s njima provodite i što više vremena smo skupa, oni su srećni. I kada su roditelji zadovoljni i nasmijeni, zato kažem, kakav god da je problem, a svaka porodica u jednom trenutku makar doživi neki problem, samo da oni to ne vide. Jer uvek pođem od sebe, ja ne volim da vidim da se bilo ko ispred mene svađa ili da je neka neprijatna situacija, a kamoli dete na koje zaista ostaje trauma ceo život. Za kraj našeg razgovora ostavili smo jednu aktuelnu temu. Ako je verovati pričanjima, ispada da je pevačica imala mali peh i da se nije pojavila na jednom gostovanju. Ali stvari ipak stoje drugačije. Ne bih stvarno ni komentarisala, ali malo pre smo pričali na tu temu, pa da ne bude sad da smo malo pre pričali, a sad ne pričamo, to već ne bi bilo u redu. Emisiju sam na vreme zaista otkazala, zato što mi se nije svidela politika prosto produkcije koja je radila tu emisiju. Dogovorili smo se jednu stvar, posle nekoliko dana je to sve promenjeno, ja naravno nisam pristala na to, nije to ništa strašno bilo, ali prosto mislim da sam dovoljno, da me niko ne shvati pogrešno, dovoljno velika i da imam dovoljno toga da kažem i pokažem, da bi me neko sad tu nešto šetao, žargonski rečeno, tako da ne bih stvarno ništa preterano komentarisala. Ljudi sa kojima ja već dugi niz godina sarađujem, i kolege i vi novinari i ljudi sa televizije, znaju zaista o kome se radi kad se kaže Slađa Allegro i da li je ona zaista ispravna ili nije u poslu, tako da svakom na njegov obraz. We'll be right back.